neće. Ima vajda. Migrant, nema migrant. Nema Bozi. Migrant. Cigare, migrant. Teba šta je ovo? Otpo mi je znak. Druga stvar, ovo smo ovde. Kao peron, kao peron u Hogwartsu, 9 i 3 četvrti. Da, da. Znači kad ćemo voz ovdje. Ovo je bijela. Rada me, povori se. Ćao i dobrošće na Petrohic YouTube kanal, ja sam Aca, iza mene je projekat Diplomata iz Blata, iza kamere Radovan, iza mene je također Uroš, a mi danas krećemo na avanturu života, verovatno, bar se nadam. Auto je spreman potpuno, malo nam se ovdje nešto, neka gumica razvalila, Uroš je to lepio, rešio se da distancere, ne bi trebalo previše da kači. Potencijalni problem nam može biti pozadi kačenje, ali ako to ne bude problem, ono što je definitivno problem je to što nemamo grejanje. Tako da smo se smrzli, do duše sad sam u šorcu, obuću trenerku, ali smrzimo se. Ideja je da idemo na more. Obećao sam im da ću ih odvesti na more i to ćemo i uraditi. Do duše idemo na malo drugačije more, na more na koje niko od nas do sad nije bio, a to je Baltičko more. Tako da krenuli smo danas iz Beograda, trenutno se ne nalazimo u Beogradu, već smo stigli skoro do Novog Sada i putujemo sve do Baltičkog mora, odnosno do Litvanije, tačnije Klaipede u Litvaniji, dakle 1800 km u jednom smeru. Možda i malo više. Tamo i nazad 3600, 3700, 3800. Ne znam tačnu kilometražu zato što ćemo koristiti alternativne puteve, nećemo ići autoputem, već idemo kroz sela, kroz gradove, magistralama i tako dalje. Usput hoću Litvani da snimim još jedan auto koji je jako interesantan, ali to će biti iznenađenje. Tako da biće svašta interesantno. Krećemo sad, nastavljamo dalje ka Mađarskoj. Išao bi na kupanje. Kako? Nije prvi put sam sipao dobro na pun. Oni malo stari se sjećaju odakle ova pesma, oni koji se ne sjećaju pesma iz filma Eurotrip. Zašto idemo baš do Litvanije? Ideja je bila da na ovom putu kampujemo, a ne znam baš da li bi bilo prijatno da idemo ovamo ka Francuskoj, ka Engleskoj, da kažemo tu negdje 1,5-2 km od Srbije i da tu kampujemo, jer mislim da su to previše fancy zemlje za ono što mi želimo, to je ono da palimo vatru, spavamo u šatoru i tako dalje. I ne bi da tu napravimo kazne koje su veće i skuplje vjerojatno nego ovaj auto. S druge strane, ka Grčkoj nisam teo da idem jer smo već bili, bio sam tamo sa prošlim mojim projektom na moru i onda zašto ne bismo išli gore ka Baltičkom jer reno tamo niko od nas nije išao i mislim da će vama biti interesantno jer do sad nisam ni na YouTube-u video da neko ide u te krajeve kolima. To je inače put od nekih 6-7 dana, tako da mislim da ćemo biti dug put i mislim da će biti dosta zanimljivog materijala, ali taj put ćemo podeliti na više etapa. Sada nam je prvi cilj da stignemo od Beograda do Košica. Imamo tamo jedno 7-8 sati vožnje. Prvi dan nam je ideja da vozimo malo manje, da bismo drugi, treći dan vozili više, da se zagrijemo, idemo postepeno. I sad je pravi moment da vas podsjetim na sajt carvertical.com, da vaš auto ne bi došao ovako, a posle bio prodat vama kao nov, iskoristite promo kod PH i proverite istoriju vašeg auta. Možete proveriti da li je vaš auto bio lupan, da li je bio kraden, da li je bio taksi i da mu vraćali kilometraža. I da dozvolite da vas zajebu preko kupovine novog auta. Promo kod PH. Idemo dalje. Izlazimo iz zemlje, nije gužva, samo da nas puste bez turenja kao kad smo išli u Rumuniju. Ono, ne bi volio da stave rukavice i da nas proveravaju i da otvaraju ceo gepek. Znaš kakav ima gepek? Hoće Mađar, otvorite gepek. Neće. Ima vingrant, nema migrant. Nema migrant. Cigare, migrant. Ali ako se ulje računa u to, onda imamo problem, pošto imamo 10 litara ulja u gepek. Samo kaže cigare, migrant. Nothing, nothing to declare. Košice, pa idemo malo da se provozamo, da snijemo. Snijem za YouTube. Travel blogger. Baka prasa. Pa ne znam to da objasnim najjednostavnije, tako da to je to. Nismo baka prasa. Hvala. Proveravam ulje, za sve je sve dobro. Nalazimo se na benzinskoj stanici u Mađarskoj. Prešli smo granicu i ovdje se isključujemo s autoputa i idemo tamo. Snimi tamo. Dakle, to je to što se tiče naše vožnje na autoputu. Ideja je da odavde nastavimo magistralnim putevima kroz sela sve do Baltičkog mora.
na krovu vidite rezervnu gumu, gore kanister, kupit ćemo još jedan kanister, treba će nam goriva. E sad ovdje ne znam da mogu da otvorim vrata, stao nam je mali frižider, termos, moj jastučić, Urošev jastuk, ćebadi i tako dalje, treba će nam ćebadi i ćebiće, bit će hladno, najavljuju hladno. Imamo opremu, Uroševe stvari, moje stvari, sad da ne dižem sve. Spakovao sam 6 litara ulja plus ovo jedno 7 litara ulja za motor, imam jedno 3 litra ulja za menjač, 2 litra antifriza, 2 litre vode, jedno 20 rezervnih šrafova za točkove, dizelicu, PP aparat, alat, gomilu stvari, tako da samo nam fali filter za vazduh i možda imamo mali servis na putu do tamo. I ovdje imamo base na kom pratimo brzinu. Svi ste rekli zašto nisi namestio Zeiger, znači da niste gledali klip detaljno. Nije poenta samo u Zeigeru, nego je poenta u tome da ovaj menjač nije spojen sa Zeigerom. Tako da poenta je u menjaču i to nije baš mali posao, tako da ovo će nam završiti posao. Znači imamo lepo ovdje digitalnu brzinu i ne može nam niko ništa, jači smo sudbine, čak imamo i ove kamere ovdje. I nemojte pisati kako si prošao tehnički, jer kad sam prolazio tehnički bilo je sve spojeno i sve radilo. Sad ne radim. I dalje, prelep dan i dalje traje naša avantura života. A mogu da kažem da je avantura života ovog Mercedesa. Znači, setite se ovako, ovaj auto je pre 4 mjeseca bio u njivi, zapušten, nije mogao da upali, gas je davao na sajlu i bukvalno imao 3 rupe motoru. Danas, voila, fabrika Mercedesa Kečkemet. Nećemo ga ostaviti ovdje, nastavljamo dalje, ali bila fora da snimimo ovdje. Možda tako dođem i da ih pitam šta misle, da li ćemo stići do destinacije, do Baltike. Isto je jako cool. Oni gore znak koji se okreće sve vreme. Najjače stvari, imamo frižider koji je Uroš zatrpao po stvarima i sad se žalim kako ne hladi. Kažem si ja, ajmo da ti se žališ. Prva stvar koja pišem, do not block the fan or the machine will hot fast may cause the explosion. Be hot just right. znači, alo, nemoj da block fan or the machine will explode. Be hot just right. Eksplodirat će nam frižider, druže. Neće, još da dišem. Ja se nadam da ću sad da dišem. Evo jedino zapravo što stoji do ove vodi. Ma nije to, strašno. Evo kabel smo uštekali ovdje, ja se nadam da ću ovo da radi. Inače, Uroše, rekao si da neće kiša pasti. A šta sad, pošto pada kiša, lepo, kako ćemo sada kampujemo? Lepo. A? Lepo. Ali za razliku od tebe, pano i kamanicu. Si pano kamanicu? Dobro. Zemljaš mi stvar, kišno delo za motor sam pano. Deli sebi. Kakav mental, ja nisam pano ništa, ja znam da nisam gledan. I evo ga sad moment da saopštim drugarima da sam kupio nove metlice, ali su one u gepeku. I ajde da ispravamo ove, čekaj. Jebote, bokce. Šta je ovo? Šalim se, brate moje. Ovo je guma stara 40. Šalim se, ne, ovo su brisači, ovo nisam promenio ako sam kupio auto. Tako da evo, ovo je jedna od mana koje sam trebao da rešim. Ali nisam stigao da rešim. Evo ih KFC, Burger, Easy, ostalo, gde smo? Evo, trovi! Pam, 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 pam. U konču, dajmo, ovo je prvi put da pravimo pauzu. Sada je trenutno 10 do 5. Prešli smo oko 550 km, što nije baš nešto sjajno, ali nije ni loše za prvi dan, za početak prodana. E, daj da opremu su, pomerimo iz auta da nas neko ne opička, pošto ima svašta. Gdje doveo? Alo, Burger King. Kad si to posljednji putio, kad si bio u Ameriku, a? I nakon Burger Kinga krećemo dalje. Čekam da se ekipa pojavi, ajde sporači, idemo. Ajmo sporosteri. Nastavljamo dalje. Muči nas to što je sunce skoro zašlo, evo možda još jedno pola sata sunca. A mi imamo 50 km. Ne, imamo 50 minuta do mesta kako smo krenuli, a to su Košice. Samo me smara to što neću stići da
montiram taj šator dok je dan. I to hoću da vam snimim, da vidite kako izgleda, da vidim jako to izgleda, ali ne stižemo. Ajde, ajde, brže, malo, brže, brano. E, a sad ću vam pokažem brzinski neke stvari koje su se na autu pokvarile. Danas u toku puta ništa nije specijalno, ali ako se na tome zadrži, ako tome ostane, bit će bajno. Nisu nas opljačkali još uvijek, čekaj. Šta se prvo pokvarilo? Otpao mi je znak, tu je, u autu je. Ali kao što vidite, otpao je. Ne znam da li je to dobar znak ili nije, ali otpao je. Druga stvar, ovo smo ovdje razjebali, ali to smo ulepili. Beži, ja uzim sad, ajde. Ovo ovdje si razjebao pa smo to zategli. Da, da, ovo ovdje sam otkinuo kožu ono jer je bilo prljava i to je to. Četvrta stvar, šta je još bilo? Ovo si ovdje otkinuo. Da, da, piksu ovu lamperiju odavde. Piksu sam, stavio se tamo u vrata. Da, uglavnom, nakon 40 godina lamperija na piksle odlučila da otpadne tako da otpale. No, šta si još pokvarilo? Šta je? Ovo je pokvareno. Da vidim. Znači, riknuo sam. Uglavnom, znači, imali smo ovaj makaroni koji je služio da se ovo otvori. I tu smo imali upaljač i sad to više ne može da se otvori nikako. Nema veze, idemo dalje. Uglavnom, ali smo možda džubre da bacimo. Evo nas, stigli smo, pao je mrak, 6.33, stižemo u kamp. Ovo je izgleda bolje nego što sam očekivao, iskreno. Barsa, hotel, gdje se ove? Tamo negdje. Treba da piše hotel, gdje se ove? A nije ovdje, a? Tu negdje. Rezir, kampu, a restauraciju. Tori, jeste li siguran da je ovo kamp? Evo ga, Rut, je 58 kamp. Dobro. Pošto samo još fali spada nam tu, kad zbede, znaš? Inače, stigli smo u Slovakija, u Slovačku. 2, 3. Three guys. Yeah. One flips in the car. Very romantic. All right, that would be true if you want 50 altogether, yeah? 50? That's without breakfast or? No, the breakfast, it's only for the, is included only for the hotel guests. Yes, I'm sorry. If you would like to go to breakfast, it's from 7 till 10. I think we gotta leave before that. Košice, došli smo u kamp, pošto nije bilo realno da nađemo mesto gde, čekaj da moja ču, gde kampovati i rekli su nam da ćemo svakog dana jedemo za kaznu, tako da nije ni u Slovačkoj kao što je nekad bilo. Šanje se, nisam to odobio. Je li ovo šator? Jesu. Tu je šator. Rada mi, pobari se. Ok, test. Alo, dobro šator mokar. Smakuo si mokar šator kod tebe. A dobro, šta ti. Šta je ovdje krov? Šta je? Aj pomozi, nema. Belo je krov. A šta je ovo? Ovo je ulaz ovdje. A šta je ovo? To ide posle na kraj. Dobro, a šta je ovo? Ne treba ti ništa da te ješ. Ajde bre, Survivor, požuri. Te brato nisu nunčake. Imam magnet. Vidim, ja nisam nikad u životu kampovao, da sam sam pravio šator. Dobro. I sad kačiš te kukice. Ne da dižeš gore. Imaš te kukice, ne zabada se to u zemlju, majmune. Koje kukice, alo? Ne, iskreno, brate, lakše nego što sam očekivao, majke. Da, ja sam očekivao da mora se zabada u zemlju. Ajde pomoć, ajde pomoć. Evo ga. Super. Da, na ulazu u kamp nas je dočekala devojka na recepciji koja ima cool akvarijum sa kosturskom glavom unutra. I koja se začudila što nas je trojica u jednom šatoru. Da, rekla je really romantic night. A pored toga Cojica je pitao da li je moguće nekako obezbediti neki spa, čisto ako... ako pregusti u šatoru. Je li to šator? Buraz. Neka vam je za srećom. Ja spavam u kolima. Iskreno, zamislio se malo veće, majke. Ulazio sam u njegovu dekatonu majmune. Ovo je šator? Da. Delo veće kunac. I čistije, vrate. A ovo matori. Buras, pa vi imate dva ulaza u šator. Imamo duplo vrata. Smo zali za balkon. Za verandu, što bi rekao malo ovo. Vrata, kvaka, sve je tu. Koje cijene neče ovog šatora? Da kažemo jedno neče. Priceless. 4.5. Realno 8, ali to je skoro okej. Ne, ja iskreno, ja sam zapravo. Daj, pokažemo. Ajde, pokaži stvar unutra. Da si ide iza auto. Tu ja spavam. Znači ideja je da Rale spava pozadi, a ideja je da mi spavamo u šatoru. Ajde, stani sekund, samo da začuti, da začuvam sve. A, trimer bi se upario. Dron leti. Trimer, ajde brže, brže, da si ugasio. I nakon nameštanja šatora u kampu, rešili smo da se proštava malo po košicama, da vidimo kako je, kad smo već
ceo dan putovali do ovde, kada je to bio cilj. Ide... Šta kažeš? Mnogo toplije ovde, nego u kampu, da. Kamp je zapravo negde van Košice, kao neka industrijska zona, neka šuma. Ali smo došli da vidimo, pored malog zoološkog vrta, da, ali smo došli da vidimo kako izgleda centar Košica. I kad sam kucao na Google šta može se vidjeti zanimljivo u Košicama, iskočila mi je neka, kako se zove fontana, pevajuća fontana, spjevajuća fontana, tako da idemo da imamo spjevajuću fontanu. Eto si, jao, da večeras slavimo tvoj rođendan. Jao! U šatoru, ti i ja. Ti ne slaviš, tebe neće pustiti. Ti i ja, večeras, večeras mi slavimo zajedno, razumiješ? A, ću da dobijem onaj ekstra special birthday. Ne, neće, birthday seks. Brzo, pogledaj, ne, kao peron, kao peron u Hogwartsu, 9 i 3 četvrtine, razumiješ? Sad čekat ćemo voz ovdje. E, ovo je bijela ulica. Znaš? A? Zapamti da ovo je bijela ulica. Zapamtio. Ok, definitivno mislim da je ovo ta spjevajuća fontana, ali ne peva ovaj put. Dobro, imamo mi svoju fontanu na Slaviji, ima Dubaj, imaju Košicu svoju. Pazi, ovo mora snimati, ovo je veći mainstream, ovo je cool priča, pazi, garderober, buraziru. Ovo je, gaz. Kao šverceri, kao šverceri neke, znaš? Kao da nemaju parfeme, znaš, ono u gepeku, brate, preslago. I evo, tu je šatorčić naš, naše okno šatorsko. Ovi gepečari. Idi nađi neku devojku. A? Idi nađi neku devojku. Šta? E, nešto ispalo, alo? A? Nešto ispalo? Šta će nam bre ovo? Ali nađi devojku. A kakve devojke već nam imaš? Da se ne opire. Neću, evo. Nadam se da se dobro vidi. Situacija je sledeća. U šatoru sam. I ovo je prvi put u životu da spavam u šatoru napolju. Tako da je to. To mi je od uvek bila jedna od želja. Nije sada mi ono kao bila želja koju moram. Ali nikad nisam imao priliku i baš mi je cool što sam evo i to rešio da odradim sad. E sad što se tiče samog šatora, ne bi se tu prešao smaram, dobio sam dobre savjete, tako da sam obuo dobre čarape, u trenici smo, stavio sam ispod vreće ćebe, ispod ćebe te imam onu podlogu, šator je dobar, nemam pojma, Uroš se u njega bolje razume nego ja, ali ovaj, nešto sam se ovdje prosuo, ali to je tvoja noga, okej. Tako da u principu, Uroš se ustekao na maks. Tako da u principu to je to, ovdje se završao prvi dan, sve realno, nema zemanci, ne spamo u hotelu, u kolima i tako dalje, Rale je do duše u autu, mislim da će njemu biti hladno. Opet kažem, do sad nisam nikad ovo radio, tako da nemoj da mi tamo pišete i da mi zamerite kao ti da si radi i tako to ovako, brate, nikad tužo te do sad nisam radio i baš mi je ono bila fora i mislim da će biti top. Vidit ćemo, ali činjenica da mora se naspamo jer sutra nas čeka dug dan. Misija je uspjela, auto je prešao 550 km, došli smo do Košica bez problema, imali smo neke sitnije problemčiće, mislim ovako nevezane za motor i pogone. Prvi dan ove avanture je završen, mogu kažem, uspješno. Sutra ujutru ustajemo rano i nastavljamo priču. Sutrašnji dan mora biti teži od ovog, realno. Moramo peći dosta više i mora večera se naspavamo. Tako da šta vam kažem, like, share, subscribe, vidimo se u sljedećem videu. Ćao, e da, upalite zvonce.